Mi u kompaniji Bibli proizvodimo čvarke i svinjsku mast na domaćinski način po tradicionalnom receptu. Zato smo najbolji. Čvarci su onoliko dobri koliko je dobar kvalitet mesa od koga oni nastaju. Zato, već više od 3 godine, uvozimo sirovinu iz Nemačke, Holandije i Španije. Evropski kvalitet, domaći proizvod, jer tako je najbolje. Proizvodnja čvaraka i svinjske masti u kompaniji Bibli traje 24 sata 7 dana u nedelji. Imamo verne potrošače u Srbiji i susednim zemljama, uskoro i u Evropskoj uniji.